Srkan Vukmirović, poznato ime, ja ću tako da upotrebi jugoslovenskog malog futbola, sada trener Vik Najsus ekipe koja će se uskoro kada krene play-off boriti za visok plasman. Gospodine Vukmiroviću, najpre čestitke za fer i korektnu igru. Vi ste večeras igrali u oslabljenom sastavu, ali da su Piroćanci igrali ovako kako su večeras igrali, pretpostavljam da ne bi brinuli do kraja prvenstva. Vaša ocena? Pre svega i moje čestitke ekipi Pirota na večerašnjoj pobedi. Mislim da su odigrali borbeno, kvalitetno, znali su šta hoće. Mi smo jednostavno bili dosta oslabljeni, čak i ono što smo se dogovorili u slačionici nismo ispoštovali. Jednostavno imali smo takav dan, ne mogu zameriti mojim igračima. Kolima probamo da ovo se danas propušteno vratimo. Još jedan po Jessica i Pirota, mi ćemo imati analizu, razgovarat ćemo. Nisam zadovoljan ono što su moji igrači pružili, međutim, to je fudbal i idemo dalje. Vi u idućem kolu igrate protiv još jedne ekipe koja je u konkurenciji, koja se bori za ispadanje, to je Smederevo. Što bi bilo veoma značajno za Pirot. Ja očekujem da pre svega mi kompletiramo svoje redove, da nam se Ivan Stojanović vrati i da počne da brani. Miloš Miločić je odradio žute kartone. Imamo nekoliko još povređenih igrača, ja se nadam da ćemo biti kompletni. Jednostavno igramo za nova tri boda. To očekujem isto i posljednji kolo protiv Marva, prema tome to je to. Vaše mišljenje, da li ima šanse za Pirot do kraja? Ja bih voleo. To su naši sportski prijatelji, drugari, jednostavno ja bih volao da oni izbore status i ja im od sveg srca to i želim. Hvala lepo i srećan put.